Meštani Vojke se ponose izgledom centra svog sela nakon rekonstrukcije raskrsnice, međutim nesavesni vozači su vrlo često parkirali svoja vozila na travnate površine i na pešačke prelaze. Rukovodstvo mesne zajednice je zato odlučilo da postavi zaštitne ograde. Morali smo nešto da preduzmemo, tako da smo uradili ove zaštitne ograde i barijere da ne mogu da se parkiraju. Radove je izvođač iz Vojke, koštali su 43.000 dinara, sve sa materijalom, tako da na zadovoljstvo meštana stvarno je krajnje vreme bilo da se ovo i uradi, što nailazi na odobravanje samih meštana. Nedavno su 350.000 dinara izdvojili za zamenu dotrajalih podnih obloga u pozorišnoj sali, gde od njene izgradnje nije ništa ulagano. Za održavanje je bilo jako teško, a stalno su neka dešavanja u ovom delu, tako da smo doneli odluku da se zameni, kako da kažem, podne obloge u ovoj prostoriji. Radimo ovo etapno, tako da nismo mogli u kompletnom delu da zamenimo podne obloge, jer između stolica još mogu da posluže neko vreme. Nakon sanacije krova, što je bio dugogodišnji problem, zamenjena je i trula lamperija na samoj pozornici, a u planu je zamena rasvete. Sala se koristi kako za programe, tako i za probe, te kulturni poslanici smatraju da treba ulagati u ovaj objekat. Vidi se napred same ove podloge, to mnogo znači, to nije promenjeno, kao što je predsednik mesne zajednice kazao, možda 20-30 godina najmanje, u svakom slučaju da je dobro. 9 miliona dinara, koliko je opštinskim budžetom opredeljeno za ovu mesnu zajednicu, trude se da iskoriste što racionalnije, objašnjava predsednik Saveta mesne zajednice. Pre nekoliko meseci novi izgled je dobila i sala za venčanje, koja je okrečena, kupljen je nameštaj i postavljen novi laminat, a na zidovima se nalaze slike sa likovne kolonije Cosmic Art Ljubiša Marić.